Pomaže Bog, dragi naši. Evo nas u novom izdanju, Parohije Amsterdam. Post se približava kraju. Prošli smo i Cveti, ušli smo u Strasnu sedmicu, ali pre nego što pogledamo šta smo ovde, šta imamo za ovo izdanje našeg magazina, da možda ne bi bilo loše da čujemo još jedan mali odlomak vladike Nikolaja. Prošli put je bilo, vladiku smo citirali u nekom, uslovno rečeno, političkom kontekstu, koji je uvek živ, ako kažemo, u Srbiji, ali verovatno je življe ono duboko tumačenje evanđelskih istina koje je vladika ostavio za sobom, vladika Nikolaj, i možda i najlepše reči napisane na srpskom jeziku iz molitve na jezeru, to je molitva za neprijatelje vladike Nikolaja. Jedan deo ćemo čuti, govori Petar Bošević. Blagoslovi neprijatelje moje, Gospode, i ja ih blagosiljam i ne kunem. Neprijatelji su me više gurnuli tebi u naručje nego prijatelji. Prijatelji su me vezivali za zemlju. Neprijatelji su me drešili od zemlje i rušili sva moja nadanja u zemlju. Ovi su me učinili strancem u zemaljskim carstvima i nepotrebnim stanovnikom zemlje. Kao što gonjena zver nađe sigurnije sklonište nego li negonjena, tako sam i ja, gonjen neprijateljima, našao najsigurnije sklonište, sakrivši se pod tvoj šator, gde ni prijatelji ni neprijatelji ne mogu pogubiti dušu moju. Blagoslovi neprijatelji moji, Gospode, i ja ih blagosiljam i ne kunem. Neprijatelji su me naučili da znam što malo ko zna, da čovek nema neprijatelja u svetu izvan sebe. U našoj rubrici Pisma iz Srbije, pa nekako uvek imamo šta se tamo nešto dešava. Ovog puta pismo sam doneo ja kao pismonoša, bio sam ponovo na jednom kratkom putu, pošto povremeno odlazim tamo da držim predavanja, ostale su mi neke obaveze na fakultetu savremenih umetnosti, imam tamo dve grupe studenta, pa kojima držim nekoliko predmeta, i onda odem povremeno kao do Beograda. Ovog puta sam svratio do crkve u kojoj sam ranije služio kao đakon i mislio sam da je vredno za nas da pogledamo, pošto i naša crkva posvećena Svetom Nikolaju. Ovo je crkva na Novom groblju u Beogradu, koja je posvećena prenosu moštiju Svetom Nikolaju, ili takozvanom letnjem Svetom Nikoli, kako u narodu ga zovu. Godinama sam u toj crkvi bio đakon. Evo, koliko puta sam samo na ove dveri izlazio, to sam Bog zna. Kad god se mediji jave, ja ne mogu baš uvek, ali vrlo često se onda u raznim medijima pojavljaju da prosto budemo prisutni, da crkva svedoči neke sadržaje. Ovog puta pitali su me, to je iz emisije Eksploziv, i pitali su me neke stvari baš u vezi te komunikacije na internetu, kako crkva sad to komunicira na internetu, odnosno ne samo na internetu, na društvenim mrežama, u ovim savremenim medijima. To je nekako postala nova estetika, ta neka, kako je dosta opuštena estetika YouTube-a, i ona radi posao. Tako da, eto, koga sam snimao. I sad ja otimam, i sad ja tebe snimam, i tebe, vi ćete mene da snimate, nije nego. Osveta je moja strašna. Pošto vrlo kratko odem do Beograda, ne stižem, osim da održim ta predavanja, da vidim svoje studente i decu, da vidim sasvim na kratko, ne stižem mnogo toga i već se vraćam nazad
Sad je let tako raspoređen da je, kako sletim na aerodrom, ja trčim ovamo u Zandam i onda stižem tačno, pošto je četvrtak u pitanju, stižem četvrtkom na naše razgovore o veri. To je nekako stvarno dragoceno uspostavilo se i sa nekim malim promenom ima jedan deo ekipe stalni, drugi se menjaju, rotiraju se, ali nas je uvek dovoljno da onako su razgovori sve interesantni, hvala Bogu. Ono što je pred Vaskrs su ti susreti sa parohijanima, zaista u različitim krajevima. Sad, idući tako po Holandiji, po severnoj Holandiji i dole već skoro do Leidena, usput viđam cveće na sve strane. Lale su se zašanenile, proleće, stvarno već uznapredovalo onoliko. I sad, evo, posle tog silnog cveća, kod nas u crkvi, dolaze dva praznika koji su skoro spojeni, to je vrbica i cveti, to je ulazak Gospoda Isusa Hrista u Jerusalim. Evo kako je to otprilike kod nas u crkvi izgledalo. Bilo je dece, ne toliko koliko bismo hteli, Bogu hvala, mislim, ljudi nisu dovoljno navikli, očigledno, ali evo, sledeće godine ćemo se truditi na vreme da pozovemo svu dečicu da dođu, pa da se skupimo i da bude onako vrbica i litija jedna onako baš prava, da deci ostane nešto. Mislim, to su stvari koje oni najviše i zapamte, te konkretne stvari nekako, kao litije na vrbicu su ono što se pamti iz detinjstva. Zašto ova deca ovde naša da nemaju da pamte nešto iz detinjstva? Sledeće godine ćemo se truditi možda da pozovemo na vreme i da nas bude i više. Onda je bilo stvarno lepo i ovako. Bilo je lepo. Nije nas bilo mnogo, ali bilo je lepo. Blagosilja se i usvećuje ikona ova, blagodaću presvetoga duha i kropnjem ove vode osvećeno ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Ikone molitvom mi prihvatamo kao ikone crkve. Mučenikom radovanije ublažaje. Hristos posredi nas. Jeste. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Ajde, stvari, ajde, i ostali su tri spodnice. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Srećno bilo domaćine, slavite mnogo vjetra. Na cveti, na liturgiji je bilo naravno više ljudi, nedeljom su ipak navikli i tu smo se našli da dočekamo Gospoda Isusa Hrista, da ga pustimo u naš grad, da ga pustimo u naša srca i da probamo da se setimo zbog čega ga puštamo. Ne zbog toga što očekujemo od njega čuda, kao što je očigledno narod u Jerusalimu to dočekivao, pa je, pošto ga je dočekao prvenstveno kao čudotvorca, onda mu je bilo lako da ga se i odrekne, pa da ga razapne. Nisu ga dočekali s punom ljubavlju, nisu ga dočekali s punom verom da se radi o spasitelju. Mnogo, lako je pričati kad znamo, što kaže, razvoj događaja. A sad nam je u ovoj strasnoj sedmici da prođemo kroz te događaje ponovo. Da prođemo i do krsta Gospodnje. Do krsta na kojem je Gospod bio razapet i da li u podrži tog krsta, da li zajedno sa njim, da prođemo i kroz to, držeći se za njega, da dođemo do slučajnog vaskrsenja i da ko zna koji put, u tom krugu, u tom ciklusu, ne da mudrujemo o tome, nego nekako da proživimo i da slažemo u sebi tu, sve sigurnije tu veru koja je pobeda nad smrću je jedini smisao zaista u ovom svetu, inače ako te pobede nema baš mnogo ni smisla sve ovo oko nas. Može, uživo se nešto malo prođe, ali čemu to, kakav je kraj, to sve ima.
Dostojno je i pravedno tebe pevati, tebe blagosiljati, tebe hvaliti, tebi blagodariti, tebi se klanjati na svakom mestu vladavine tvoje, jer si ti Bog neiskazan, nepojmljiv, nevidljiv, nepostižan, koji uvek jesi, na isti način jesi. Ti i jedinorodni tvoj sin i duh tvoj sveti. Ti si nas iz nebića priveo u biće, a kad smo otpali, podigao si nas opet. I nisi odustao da sve činiš dok nas nisi uzveo na nebo i darovao nam carstvo tvoje buduće. Za sve to mi blagodarimo tebi i jedinorodnome sinu tvom i duhu tvome svetome, za sva znana, neznana, vidljiva i nevidljiva dobročinstva koje su nam učinjena. Blagodarimo ti za ovu službu koju si izvolio da primiš iz naših ruku. Sveći prazni, kaj posljedno veliki istika i vere naše. Sad treba. Kad dođe ono, kad se čita molitva za oglašenje, zato su se zapalili imama, ja to bih čitao sada pošto su mogli. To je zanimljivo, sve duhovnijeg naroda, sve same, čistog rada. Sala, ništa mnogo, pomožemo da se nama zasoli, da se ostavi, da sledimo za vakade, za ljubavi koja će učiti vas. Deči sto imamo. Znate šta, između liturgija ima tu u ovoj crkvi, evo sad, pošto sam ja stalno sveštenik, to je novo i prosto da podsjetim ljude ovde, mogu zaista da me zovu na ovaj crkveni naš telefon kad god žele i da se dogovorimo, ljudi dolaze na ispovest, dolaze i sve više ljudi dolazi. Smisleno je to. Sveštenik je tu zaista da bude provodnik ka Bogu i dođu i gosti, onda, eto, ponekad, eto, imam ulogu turističkog vodiča. Dobro, za sad nam nije baš nemamo baš neki ovako veliki park koji možemo da pokažemo, taj istorijsko, ne znam već kakav, kulturni, ali trudit ćemo se da ga povećamo i pojačamo i da stvarno, da crkva bude što lepša naša i da ima razloga, ali svakako ima smisla. No, istina Bog, ne može čovjek kad ovako ono što prvo upadne u ljudima u oči kogod dođe, to je to veličina crkve i onda pričamo o tome, naravno. Pričamo o održavanju te velike crkve, kako se održava, to mi ne treba da zaboravimo. Nije lako održavati. Važni su oni prilozi koje ostavljamo kad god dođemo u crkvu i na liturgiju. Važni su ti prilozi koje ostavljamo na ikonama, važno je to ono što te sveće koje zaista onako posvećujemo i to neka minimalna žrtva i finansijska i konkretna, a drugo nekako je to što skupimo i preko prodavnice, preko ikona i što damo ovako kao prilog na tas i tako dalje. I parohijal. Bilo bi lepo da što više parohijana uplati parohijal, da bi stvarno moglo to da se održava, ta velika zgrada i da ta kuća bude naša sve lepša. Može pomozi. Međutim, traju razgovori sa katehumenima. To je sad već postalo praktično, evo, od kad sam došao od nove godine, stalno ima neko ko je tu spreman za krštenje. Jedno vreme nisam čitao te molitve za oglašen na liturgiji, nema razloga da se ne čitaju ako nema, ali sad u zadnje vreme sam shvatio da skoro stalno ih čitam. I to ne reda radi kao da sad čitam i molitve za oglašen, nego zato što stalno ima neko ko se sprema za krštenje. To je jako lepo. Evo sad na Veliku subotu očekujemo sledeća, to je neko najstarije, onako, kao što je nekad bilo na Veliku subotu da se krštavaju odrasli. Evo sad ćemo imati, eto, obeležit ćemo i to, bit će jedno krštenje na Veliku subotu i spremaju se još neke krštenje, to vrlo brzo i za Vaskrsa. Tako da nam raste parohija, lepo osjećaj stvarno, ne samo za sveštenika, nego lepi osjećaj za sve, da nas ima više. Raste nam porodica, raste nam familija, zovimo to kako hoćemo. Na Cveti smo dobili još jedan prilog od našeg dopisnika Miloša sa Kosova, iz manastira Draganca. Mislim, Miloš stvarno je ovako najvredniji, šalje nam ekskluzivne priloge, nekako ispada da će parohija Amsterdam da se zbratimi sa manastirom Draganac. Ko zna, na neki način, možda i možemo to da uradimo.
stvarno su to nekako lepo je da smo u nekom kontaktu, da dobijemo stalno jedan skoro direktni taj neki uvid u to što se tamo dešava. U manastiru Dragancu, u selu pored koje očigledno postoji ta jaka želja i za opstankom i prosto svi crkveni praznici se obeležavaju vrlo nekako lepo. I evo sad ovdje imamo upravo sad Sveti kako je to izgledalo. Otac Ilarion, iguman, on će pozdraviti narod u toj besedi svoj, pozvaće ih, a onda čujemo jednu divnu pesmu u Kosovu i Metohiji koju će mladi ljudi iz okoline manastira izvesti. Puno truda treba da se uloži da bi se podmladila ljudska duša i da bi mogla, kao ovi mladenci, da kliče iskreno iz dubine duše Osana, sinu Davidovu blagoslovenje koji dolazi u ime Gospodnje. Neka je srećan i Bogom blagosloven današnji praznik i neka bismo ušli u radost Gospoda našeg u onu noć u koju očekujemo njegov ponovni dolazak kada treba da sudi živima i mrtvima i neka bismo ga u večnosti slavili zajedno sa njegovim bespočetnim Ocem i sa presvetim, blagim i životvornim duhom njegovim kroz sve vekove. Amin. Crven svete tera, slate trava, godinica nisam tebe bran. Kosovo mi bile prilog suzu krije, da loše te pitao me niko nije. Da, vrlo je lepo i emotivno i ta neka radost praznika koja dopire iz daljine sa Kosova, u kome se svi toliko, naravno, za koje se svi zaista brinemo i iskreno slutimo da je opstanak Kosova nešto najvažnije za naš taj zajednički identitet, za opstanak uopšte naroda našeg. Ali lepo je kad vidimo da tamo ima i mladosti i snage još uvek. Eto, to bi bilo sve.
za ovu emisiju Parohije Amsterdam. Ako Bog da, vidimo se sledeće nedelje. Približavaju se veliki praznici.